Većina ljudi misli da se ljudi jednostavno dele na srećne i nesrećne. Na one koji su jednostavno imali sreće i na one koji nisu. Kako vi razmišljate? Jer život nas pre ili kasnije dovede u tešku situaciju, kojoj god grupi da pripadamo. I onda nam život u stvari nametne pitanje da li ćemo da nešto naučimo iz te situacije ili ćemo da zauzmemo identitet žrtve i tako da prolazimo kroz tu situaciju. I stvarno je to jako zanimljivo pitanje i voljela bih danas o tome sa vama da popričamo o mojim nekim razmišljanjima, o mojim nekim iskustvima trenutno sa tim, o mojim nekim posmatranjima. Možda i vama bude interesantno i možda i vi sebi postavite neko pitanje koje može da vam da odgovore o kojima niste do sada razmišljali, a može da vam bude jako korisno za određene situacije u životu. Jer tek kada nas život zaboli, mi u stvari vidimo kojim identitetom mi živimo. Da li živimo identitetom žrtve ili živimo identitetu nekoga ko je radoznao da nauči nešto, znači učenika. I to je moja tema. Znam da mi žene sa Balkana, mnogo nas ima koje živimo u identitetu žrtve cijel život. Tako smo naučili od naše majke, a naše majke su tako naučile od naše bake. I to se prenosi s kolena na koleno. I to ima dosta koristi. Mislim, žene koje žive kao u tom identitetu ja, majka, žrtva ili jadna ja i tako dalje, one izvuku neku korist za sebe u tom smislu da mogu time da manipulišu ljude oko sebe, decu, muža, ne znam, sve oko sebe mogu tako da manipulišu i dobiju neke sitne stvari. Međutim, kada pogledamo veliku sliku, šteta je što one stvarno veruju da su žrtve ne samo svojih tih okolnosti tu, nego svega što se desi. I onda kada se njima, na primjer, desi tako nešto kao neka dijagnoza ili ne znam razvod ili nešto teško u životu, onda se one ponašaju kao nemoćne, izgubljene žrtve koje ne mogu ništa da učine, nego tako kao. Verujte, evo ja posmatram sada, bila sam pre neki dan na hemoterapiji i posmatram okruženje. A ima tu i komičnih scena, ali ok. Posmatram ljude koji su tamo i vidim stvarno, uglavnom, ne znam zašto, ali više ima žena nego muškaraca, možda zbog tog raka dojke, ne znam, ali uglavnom u mojoj smeni, da kažem, ima više žena. Tu i tamo neki muškarac dođe, ali većinom su žene i onda vidim u stvari taj obrazac kod žena. Čujem kad one pričaju jedna sa drugom. Prvo dolaze sve totalno sumorne, turobne, namrgođene. Mislim, ok, one su bolesne, imaju rak, ali ja ne znam kako im to pomaže uopšte da budu u lošem stanju. Drugo, jedna drugu podržavaju u tome, jadna ja sam još jadnija, a tek kod mene, koliko sam ja jadna. I onda zamole sestru da im isključi ovu infuziju, hemo, i da odu da zajedno zapale cigaru. Ok. Njima očigledno nije to uopšte dovoljan razlog da bilo šta menjaju ili bilo šta one preduzmu za sebe. I onda sam ja razmišljala, čovječe, kako je to moguće, znaš? S jedne strane, baš i briga, već imaju rak, mislim, šta, možda im se desi još. Ali s druge strane mi je to kao neki obrazac interesantno za ponašanje. Razmišljam, pa dobro, znaš šta, jer imaš rak, ali možda ćeš se izlečiti i možda možeš da naučiš iz toga nešto, znaš, ne kažem, nemam ja ništa protiv pušenja, ok mi je da pušem, nego čisto kao primjer i obrazac, da me razumete, da ne biste počeli da komentarišete oko toga, jer to nije uopšte u tome stvar. Stvar je u tome kako se odnosimo prema toj teškoj situaciji koja nas je zadesila i
kako se ko odnosi prema tome. Ja sam promenila nekoliko smena, pa imam iskustvo sa raznim grupama. Imala sam jednu super smenu koja mi je bila petkom i tu su bile nekako pozitivnije žene. Skoro su bile pozitivne i sad ja opet menjam smenu iz utorka u sredu, a sve sam dane promenila. Ostao mi samo još četvrtak i ponedjeljak nisam bila, ali sad sam u sredi i vidjet ću baš kako je tamo društvo. Ali ono što želim vama da kažem jeste da ima razlike u stavu žena koje onako, kako se nose sa tim. Ima žena koje su stvarno super pozitivne i koje mi kažu šta su se naučile i onako mi daju savjete kao pa ne brini, bit ćeš ti posle ovoga još bolje nego što si bila, život će ti biti bolje nego što je prebio, ovo će ti dati snagu i daće ti mudrost da vidiš šta možeš sve da uradiš i tako dalje. I opet ima oni žena, joj kuku meni, joj šta da radim, joj ja sam jadna, nema mi pomoći i tako mislim i sad. Ja sam se opredelila da ovaj period prođem kao učenik. I to je moja čvrsta odluka, zato što znam da uloga žrtve je bespomoćnost. Da uloga žrtve mi ne donosi ništa. Ok, možda ću malo iznuditi sažaljenja negde i neko će mi, ne znam, pružiti kaficu ili nemam pojma šta, ali to nije ono što meni treba. Meni treba jedan stav iz koga ću ja da izađem stvarno pametnija, kao što kažu ove žene koje su me posavetovale. Pametnija, sposobnija, naučenija, onako iskustveno drugačija i odlučnija da sprovedem ono što je meni važno. I zato sam ja odlučila da budem u ulozi učenika. Da postavim sebi pitanje šta ja mogu sve iz ovoga da naučim? Kako ovo sve može meni da bude korisno na jednom širem planu, ne samo na malim sitnicama, nego na širem planu? Kako ja mogu stvarno iz ovoga da potpuno promenim svoj život u 60. godini, da preokrenem svoj život, koji je odličan bio. Mislim, moj život je super bio. Ja sam izradila život kakav sam od uvek želela da imam. Iako sam zadovoljna bila tim životom, iako su neki delovi tog života postali jako teški, ali verujte mi, kada bi danas ponovo znala da je to cena koju moram da platim za sve ono što sam sebi napravila, nezavisnost, slobodu koju sam sebi napravila, ja bih i danas platila tu cenu. Jer zato što sam tu gde jesam, ja zato sada mogu sasvim drugačije da izađem iz ovoga. Imam taj luksus, tu privilegiju da mogu da izađem iz ovoga kako mi se prohte. I sad ja tako umjesto da kukam, da se žalim, ja vam sedim i razmišljam šta ja hoću za budućnost. Znam da ću ovo pregurati, ali ne znam tačno kako bih voljela da mi izgleda budućnost. I radim na tome, zato što neću da budem u ulozi žrtve, hoću da budem u ulozi učenika koji uči sada i postavlja nove perspektive za sebe. Zato što je sada prava prilika. I dragi moji, nije da ovo meni nije teško. Teško mi je. Stvarno mi je teško. Boli me ruka od Brownille, boli me ruka kad primam terapiju, jedva izdržim, to su 2 sata strašnih bolova. Teško mi je. Ja nisam iznad toga, znate, nisam. Uopšte nisam iznad toga. Samo što ja, znači koliko god fizički da mi je teško, ja psihički ovo nosim mnogo lakše nego što bi se moglo očekivati u ovoj situaciji, zaista. A znam i zašto. Zato što sam ja godinama radila na tome da budem gospodar svoje, da kažem, psihologije, svog mentalnog stanja, da vladam njime i da preokrećem one uobičajene ljudske obrasce u efektne ljudske obrasce.
Nije fazom da sam ja to stalno pozitivna, misli pozitivno ili tako nešto. To, niti da sam ja nešto posebno jaka, apsolutno nisam. Imam dana kada mi je svega dosta. Imam dana kada prosto kao ne mogu više ni ovo. I zašto baš ovo, postavim sebi pitanje. Ali ja jako brzo se vratim na ono što sam naučila. A naučila sam da nije važno šta mi se dešava, nego iz kog identiteta ja to proživljavam. Da li ću ga proživljavati iz identiteta žrtve ili iz identiteta učenika. A to onda upravlja i pitanjima, odnosno pitanje koje sebi postavljam, upravlja tim identitetom. Postoji ogromna razlika između pitanja zašto ja, zašto ovo meni da se dešava i pitanja šta ja mogu da naučim iz ovoga. Kako ja iz ovoga mogu da izađem pametnija, snažnija i da mi život bude još bolje nego što je bio. I upravo u tom pitanju je razlika između žrtve i učenika. A to je ključno kroz šta god teško da prolazimo. Jer važno je da zaustavimo svoj da ne odlazi u šta ako, koliko će ovo da traje, kako ću ovo da izdržim i tako dalje. Ja ne mogu da kažem da meni ne odlazi tamo. Odlazi mi tamo, ali ga brzo vraćam jer znam da je moćan i znam da ja upravljam njime. Znači, ako mu dozvolim da se upusti u crne scenarije, naravno da mi neće biti dobro. I znam da ljudi često ne pate toliko od svega onoga što im se dešava, nego od priče koje njihov još dodaje u to, pravi scenarije, najcrnje, najteže i tako dalje. I zbog toga ljudi pate još više nego što bi trebali u situaciji u kojoj se nalaze. I kada čovjek radi na sebi, onda nauči razne stvari, znači nauči razne obrasce, razne, da kažem, trikove. Znači čim meni dođe tako nešto, ja odmah sebe prebacujem, čekaj Slavice, stanimo. Kako ti je korisno? Nikako. Ajmo da prebacim onu drugu stranu, na stranu koja je korisna, koja me čini da ono gdje jesam sada lakše podnosim, a ne teže još, da sebi otežavam kroz crne scenarije. Nego hajmo, dan po dan, korak po korak, idemo sa stavom učenika, sa mentalitetom učenika, sa identitetom učenika, a ne sa stavom pacijenta, žrtve i mučenika. Šta će mi to? Kako će to da mi pomogne u životu? Nikako je to, ja ne znam, meni ne pada na pamet kako bi to moglo da mi bude korisno. I zbog toga brzo sebe izvedem iz tog stanja, izvedem sebe i idemo da učimo. Znači taj moj napredak, da kažem, kroz posljednjih 25-6 godina koliko radim na sebi, nije pomogao da izbjegnem teške stvari u životu. Ne, nije. Teške stvari u životu su mi se dešavale, desile su mi se. Ostala sam bez egzistencije jer sam željela da promenim državu, da promenim profesiju, da dođem ovdje da radim ovo što radim. I to je bio težak period u mom životu. Onda je došao razvod posle 20 godina braka i to je bio jako težak period u mom životu. Onda je došao preteški zamor, težina. Ugojila sam se 50 kila odjednom i u stvari nisam odjednom, ugojila sam se kroz jedan veliki period, ali to je u stvari kao ta težina koja je bila na meni, nije samo fizički, nego potpuno psihički, kao da se nekako taložila i napolje. I to je bilo jako teško za mene, uopšte nisam samu sebe prepoznavala. Ja ponekad pogledam sliku i pitam se ko je ova debela žena na slici, Bože. Ta težina meni nekako nije bila, još uvijek sam naravno mnogo teža nego što treba i sad kroz ovu terapiju prolazim isto i kroz to da se neki kilogrami ne vraćaju kao kilogrami, nego jednostavno ja od dana do dana imam po 2 ili 3 kilograma razliku, znači zato što primam koje kakve stvari, ali
I to učim da se nosim sa tim. Znam da sada znam kako ide i da nije problem čim se skinem sa tih lekova, idem dalje u svoj predivni, lagani život. I onda sad ova dijagnoza i to, nisam znači izbjegla stvari, nisam mogla da ih izbjegnem, ali to i nije stvar na koju mogu da utičem. Moj učitelj je uvijek govorio da su okolnosti u stvari nešto što nam se dešava, ali nije stvar u okolnostima, nego je stvar kako se mi nosimo sa njima. Biram značenje koje dajem određenim događajima. I zato sam ja vrlo svesno osmislila da je, na primjer, moja hemoterapija za mene spadej. Svesno, nije to kao šala. Ne, ja to sebi pomažem da kroz to prođem. Ono što dobijem u venu, ja to nazivam čudotvorni, isceljujući eliksir. Namerno. Zato što mi je tako lakše i tako mi je korisnije i tako na neki način ja nisam žrtva, nego sam, imam neku vrstu kontrole, mogu da kontrolišem kako ću ja to da doživim. Znači, to je moj neki doprinos ovome. S druge strane, značenje koje sam dala cijeloj bolesti to je nova škola za mene. To je dar za mene. Ja sada mogu neke stvari da preokrenem. Zastala sam, verovatno da bih, mogla sam da kažem, jadna, ovo je užas, što meni da se desi i da bude značenje život me kažnjava, nemam pojma. Ne, ja sam rekla, život mi je dao poklon. Znači, za mene znači poklon, za nekoga znači nešto sasvim drugo, ista ova stvar. Ali ja biram šta će za mene da znači. To je moja poruka vama, to je ono što je ključno. Znači, ne podučavam vas. Nije ovo u stvari ni mesto da ja želim da vas bilo šta podučim. Ja samo prolazim sa vama svoje neko iskustvo sada i šta mi u stvari pomaže. Se nadam da će možda nekome koji je u nekoj isto teškoj situaciji, ne mora da bude bolestan, može da ima razvod ili da je dobio otkaz ili da se nešto desilo, nemam pojma. Možda vam bude od pomoći, nemam pojma, volila bi da vam bude od pomoći, značilo bi mi da vam bude od pomoći, da i to je kao dajem smisao svemu ovome kroz to što delim sa vama. Ne znam na što će ovo da izađe, to sam već i govorila i nisam ja najpametniji. Ne znači da nešto sad pametujem, ali evo prolazim kroz ovo, pa ko zna. Možda i vama bude super. Ako vam se sviđa ovaj video, ako vam se sviđa to da ja delim, pritisnite slobodno, pritisnite like i pritisnite pretplatu. Iako se zove pretplata, ne košta vas ništa, jer ja vidim da 50% ljudi koji gledaju moje video što nisu pretplaćeni na moj kanal. Kliknite to, onda ćete znati kad opet ima nešto novo, ako vam to znači uopšte nešto. Možda kad perete sudove možete da poslušate, ko zna. Jedan te isti događaj može nekoga potpuno da slomi. Potpuno. A drugoga može da probudi. I meni bi bilo drago da vi samo shvatite iz ovog videa da imate izbor. Hoćete li da dozvolite da vas slomije ili hoćete da se probudite šta god daje. Jer u prošlom videu sam vam rekla da sam ja u stvari godinama živela po principu guraj Slavice, moraš Slavice, izdrži Slavice, ajde Slavice, idemo Slavice. I sada biram da mi bude tačka od koje ću da preokrenem svoj život i da ga potpuno nanovo osmislim. Miran jedan, dosadan život. Miran, dosadan, sporiji. Sa svrhom, sa ciljevima. I dalje ja imam, naravno, sada kreiram neke nove, fantastične, zanimljive ciljeve, ali ne koji će da me lome. Ne. Nego mirne, ali lepe ciljeve, zanimljive ciljeve, koji će doprinositi i drugima, kao na primjer da snimam ovde. Ali kad mogu, koliko mogu i kad mi nešto dobro padne na pamet, na primjer da snimam, to je jedna od stvari koje ću nastaviti da radim. Ako vi kažete da treba, da je vama korisno. Vidim da gledate video
I namjerno sam prešla na ovaj kanal zato što hoću da ovaj kanal bude tako samo, bez podučavanja, bez nečega, samo naš, za nas, žene, ajde da kažemo 45, 50 i plus, koje smo svašta već iskusile, sa svačim se izborile, ili se borimo, ili nas čeka i tu da budemo zajedno, da jedna drugoj dajemo podršku. Jer meni mnogo znači vaši komentari. Ja čitam to, svaki komentar pročitam naravno i razmišljam, pa čoveče, znači njima to, baš je super. Ste to slobodno mi pišite, kad osjetite potrebu da nešto napišete, napišite mi. Jer meni znači, baš mi znači. Napišite mi da li se prepoznajete i u ovome, da li prepoznajete nekoga drugog u ovome i da li ste se sjetili situacije u kojoj možete da isprobate sve ovo u vašem životu. I isprobajte pa mi pišite kako vam je išlo, kako vi izlazite iz uloge žrtve, jer i ja upadam, pa kako vi to radite. Slobodno mi pišite, jel meni to znači, ili mi napišite neko svoje iskustvo koje ste vi imali, koje možda bude korisno ne samo meni, nego i drugim ženama koje su tu sa nama i sa kojima delimo sve ovo, jer mi žene stvarno kad se udružimo, nemate sila koja može da nas zaustavi u onome što hoćemo, ali često se i ne udružimo. Mada ja stvarno imam predivna iskustva i okupljam nekako mene prate sve najdivnije žene uopšte. I hvala vam mnogo na tome. Mnogo vam hvala za te komentare. Mnogo vam hvala što me pratite. Mnogo vam hvala što ste uz mene sada kada ni ne podučavam ni ništa, nešto ne nudim, ne znam, besplatne radionice, ne veze. Toga sve ima. Moja firma radi, ja sam tamo prisutna, moji saradnici rade, ali ja ovdje želim da budem sama sa vama. Sama sa vama, eto. I vi ste mi to dozvolili. I divni ste, i pišete, i pomažete, i ja sam presrećna i mnogo vam hvala na tome. Mnogo mi znači, mnogo. Ako volite, budite i vi učenici života sa mnom, pa da vidimo da će to da nas odvede, šta sve možemo zajedno da naučimo jedne od druge i od života.